Ide lijevo. U stvari tvoje desno. Izvijeni. Jel ima imalo adrenalina baš? Je. Kako nema? Sešću, već. Sad sešću, skinut ću se. Ne sešću. A da, dole. Stigo Subotičani. Penjemo se tamo. Pokvarilo. Samo gledajte suvati. Hoćemo onda. Pa idem dođi mi da ja pušim. A hoćeš da ti dam jednu? Nećeš joj dati, nećeš. Neće pušiti. Pa ne, to samo si. Nema pušenja. Ajmo sad na sad. Evo, matka, čije ja sve ne Hoćemo pušiti. Ajde, daj sa stavimo. I sad kreće Almi, kreće Đorđe. I on meni od nazad ovako po ramenu kaže, kreći ti, kaže, nemoj da čekaš. I ja krenem. Sreća. Sreća. Inače nije bi ostavi, ne možeš da oštati. Mi smo čekali jedno vreme, misli, on je rekao Đorđe da te nije video i mi smo jedno pola sata stajali.